čim se završilo bombardovanje, smo počeli tu sezonu Beton lige. I ovaj i sad igrali smo mi tu protiv neke ekipa Banjice, protiv Miška smo igrali, igrali smo protiv Čekaj, reci mi sad kad se igra protiv njega, je li istina da je davio loptu, da nije dao nikom? Pa ne sećam se zato što ja u tom trenutku nisam znao ko je, razumeš. E tek posle sam povezao kad je Miško postao ono super agent, znaš. Ali se sećam naš da nije naštedeo, razumeš, ono i on kao i bilo ko od tih starijih, niko te ne štedi. Uči se, logično, to se logično i treba tako, naravno. Ali sećam se da nas je i zonu nešto dao, nam je sigurno preko 30. Preko 30 nam je dao sigurno, to sećam, igre smo na ovom terenu gore na Banjici, ovaj, kod ovih solitera. Ovaj, to je mislim sad ovaj teren što je Lučiću napravljen, u Lučićevu čast, ja mislim da to taj teren bio.